Dobro, svako radi svoj posao. Predstavnici opozicije možda žele da stane život u ovom gradu, ali neće stati ni asfaltiranje, ni finansiranje medija, ni kulture, ni trudnica, ničeg. Znači, bit će sve normalno. Za 15 dana ćemo predstaviti budžet 2013. godine, koji se nadam da će biti usvojen sa mnogo više glasova, tako da svako radi svoj posao.